Dragi moji, kao što sam pričala, puno pitanja sam dobila na temu vaših problema. Najviše je bilo onih koji su mi se žalili na obsesivno-kompulsivni poremećaj. Znači, najviše pitanja imala sam u vezi tog problema. Pošto sam ja neko ko se susreo s tim i ko je imao problema baš sa tim, izneću vam ono što sam uspela i kako sam uspela da se rešim toga. Znači, obsesivno-kompulsivni poremećaj je u stvari, kako da vam kažem, ali pre svega morate da budete svesni da imate problem. Čim mi pišete i čim se žalite na to, znači da vi jeste svesni i da u svakom slučaju jeste suočeni s tim i da želite da promenite taj vaš način života, recimo da ga tako nazovem. Iskreno, to je višak aktivnosti koja je usmerena na pogrešan način. Jednostavno, morate da shvatite da ne trebate sebe da osuđujete zbog toga. Prihvatite to kao nešto što je greška koju vi možete da ispravite. Ja jesam imala takav problem koji ću kasnije da vam navedem. Pre svega morate da shvatite kako ćete najlakše da krenete s tim da ispravljate tu grešku. Odnosno, OKP problem. Evo ovako. Vi jednu radnju morate da zamenjujete drugom. Fizičkom ili bilo kakvom aktivnošću. Ako je to, najčešće ste mi pisali o tome kako po 30-50 puta perete dnevno ruke ili se toliko tuširate. Znači, krenite do početku bar nekih 10 minuta, stavite fokus na to da taj problem smanjite i da krenete nešto drugo da radite, bar u početku neka to traje 2-3 minuta dok stignete do nekih 15 minuta. Šta sam ja radila? Mnogo će vam pomoći to ako pišete dnevnik, ako upisujete u dnevnik. Šta ste radili, koliko je to dugo trajalo, ako ste omanuli, zašto ste omanuli i greška zbog koje vam se to desilo. Jednostavno, ne znam kako da opišem, to jeste automatsko smenjivanje jedne radnje u drugu. Ako to radite često, počet ćete da ubacujete sve više jednu radnju, menjat ćete radnju za drugu i tako ćete automatski da počnete da obavljate sve aktivnosti normalno. I to je u stvari glavni problem zbog koje se javlja obsesivno-kompulsivni poremećaj. Taj poremećaj u stvari morate da shvatite kao jednu grešku u mozgu koju ste vi u stanju sami da ispravite. Ako to nije teški problem obsesivno-kompulsivnog poremećaja, kao što ste mi vi navodili, vi sami možete bez pomoći neuropsihijatra, naravno, nekad će vam biti zaista potrebna pomoć i bližnjih i neuropsihijatra ili stručnih lica, neka to bude psiholog ili eventualno bilo ko, pa i neki socijalni radnik, nebitno, ali
ja sam sigurna da u većini slučajeva svako može ovo da ispravi sam. Ja u to vreme kada sam imala taj poremećaj nisam znala za Abrahama, nisam znala za zakon privlačenja, nisam znala za vortex, jednostavno nisam mogla da se bavim time, tako da nisam znala za meditaciju. Ako uspete, počnite da meditirate, neka to u početku bude 2-3 minuta, neka to bude sve duže i duže. Pomoći će vam puno. I jedno morate da shvatite. Ako imate dece, kao što je bio problem kod mene, deca nikada ne rade ono što, ne možete da ih vaspitate tako što ćete da ih učite time što ćete da im govorite šta treba da rade. Deca uče od vas tako što gledaju šta vi radite. Ja sam imala problem da je i moje srednje dete to počelo, znači gledala je od mene i on je počeo da radi to isto što i ja. Kakav je moj problem bio? Ovim putem pozdravljam Danijelu Radić, moju imenjakinju, koja, ne znam, po čitanju svih vaših problema ima najveći problem i koji je sličan mom problemu koji sam ja imala. Danijela, pozdravljam te ovim putem. Ja sam ti obećala, izvini što si ovoliko čekala, ali za ovoliko pitanje ja jednostavno ne mogu da odgovorim svakom ponaosob, već moram za svaki problem, eto, gledat ću da to suzim, ali za svaki da napravim svoj po jedan video. Problem tvoj koji je bio šire prirode, da je to svestran problem, da se nije to bila jedna radnja, već više radnje, je bio i kod mene. Znači, kod mene su, čak ako znate tepisi, znači oni su morali da imaju svoju šaru kad ja povučem i kad ih operem. Znači, sam svakodnevno brala tepihe i svi su morali da imaju, znači niko nije smeo da gazile, deca su morala da gaze okolo. Moje najmlađe dete, naravno da to nije pratilo i meni, mom srednjem sinu, je to strašno smetalo. Sve što nije stajalo, znači svaka stvar je morala da bude jedna do druge. Znači, verujte da je to nešto što vam jednostavno uništava život i vi jednostavno zbog toga ne možete normalno da živite. Upravo zbog toga kažem. Skrenite misli sa tih vaših radnji koje ste jednostavno... U pitanju je samo vežbanje. Ako vi jednu radnju smenjujete drugom, rekla sam, uporno vežbanjem, vi ćete jednostavno vremenom da shvatite da vi ulazite u normalan tok i proces. Kod mene, pošto je ozbiljna situacija bila, ja sam u jednom momentu, kada sam shvatila, moj sin je tada imao već oko 16 godina, da je on toliko bio besan što njegova soba nešto nije bila u redu. Kad je došao, ne znam odakle, već nebitno, da je dobio jednostavno napad. Šta sam ja uradila? Ja sam u tom momentu sve po kući napravila takav haos i lom, da to jednostavno nije bilo izvodljivo da se u toku sat, 2, 3, 5, jednostavno u toku tog dana počisti. Drhtala sam, meni je bilo teško, meni je bilo loše, ali sam legla na krevet i gledala sam telo uporno. Verujte da sam se preznojavala, ali sada kad bih pokazala kod mene je, ne kažem da mi to prija, ali jednostavno sam se navikla na to da je to neki moj kreativni
da jednostavno kada nije svaka stvar na svome mestu i da jednostavno svaka stvar na svom mestu i ne treba da bude svakoga dana. Da jednostavno život kreira sve što ćemo i da jednostavno imamo vremena i za neke druge stvari koje trebamo u toku dana da radimo i koje su mnogo lepše od čišćenja, brisanja i takvih nekih stvari koje zaokupljuju našu pažnju. Najvažnije je da vi ceo taj problem ne shvatite kao nešto što je loše, što je ružno, da jednostavno da se pomirite s tim i da shvatite da taj problem nije nešto što vi ne možete da rešite. Rešiv je, greška je u mozgu, greška koju vi možete da popravite, samo uporna vežba. Jedna aktivnost zamenjuje se drugom svakoga dana i vi automatski dobijete na tome da normalno ulazite u tu automatizaciju, znači u normalan proces rada i života. Zapisujte u dnevnik, znači meni je to bilo nešto što mi je najviše pomoglo. Zapisujte u dnevnik svakog dana koliko ste i šta uradili, čime ste to zamenili, ako ste omanuli, zašto ste omanuli, koliko je to trajalo i verujte mi, bit ćete začuđeni koliko ćete uspeha imati u tome, koliko će vaš problem biti sve manji i manji. Naravno da će biti dana kada ćete da posustanete, ali verujte mi, ništa bez truda i muke u ovom životu ne možete da uradite. A vi ste u stanju da to uradite, znači vi ste ti koji ćete sami sebi da pomognete. Upravo zbog toga snimila sam vam ovaj video. Ja nisam neko stručno lice, nisam neko ko... Mislim, vi ćete za ovaj problem moći da proguglate na internetu i da dobijete informaciju šta i kako. Ja sam vam rekla ono što je meni pomoglo, da bi vam stavila do znanja da ovo nije toliko težak problem koji je nerešiv. Tako da ja se nadam da time što ćete da shvatite da ova greška jeste do greške u mozgu, da niste vi krivi zbog toga, ali da ovu grešku vi svojom snagom možete da rešite. Jednostavno je lako rešiti. Ja sam vam dala neke smernice iz svog života, iz mog problema, jednostavno kako da krenete. Znam da ću vam ovo sigurno pomoći. Sve vas volim, sve vas ljubim. Vi koji ste imali obsesivno-kompulsivni poremećaj, znam da ćete posle ovoga gledati na ovo sasvim drugačije. Tako da ovo je bio cilj onoga što sam htela da vam kažem i da je ovo jednostavno moja želja da shvatite da sve mi u životu imamo neki pečat sa kojim smo se možda rodili. Tako da na to gledate sasvim normalno. Perete ruke 10 puta dnevno, pa šta? Krenite da perete noge. Samo automatski menjajte radnju. To je ono čime ćete zaustaviti taj proces i jednostavno ja kažem, ima mnogo težih primjera
recimo imala sam, neću da navodim ime, pošto ste me tako zamolili, žene koja je jednostavno nije smela da dolazi u kontakt, da se dodiruje sa bilo kime, znači da se pozdravi, da se to je već problem koji ulazi u širu problematiku, to nije samo obsesivno-kompulzivni poremećaj, tako da kod takvih slučajeva, znači, ne znam, ali ja to ne bih mogla ništa da kažem i da vam pomognem. Znam samo da ono što većina od vas radi, pere ruke po 20 puta dnevno, tušira se po 10 puta dnevno, ili ima ovako širi problem kao što sam ga ja imala, čišćenje, sređivanja i tog bolesnog opsednutosti. Jednostavno izađete iz kuće, vidjet ćete kad krenete da smenjujete jednu radnju u drugu, da jednostavno nećete imati vremena da razmišljate o tome šta se dešava. I ako ste u situaciji, ako znate kako da koristite meditaciju, kako da meditirate, imate puno videa o tome, imate puno ljudi koji o tome pričaju. Ja o tome neću da pričam na taj način, neću da pričam samo ono o čemu sam imala lično iskustva. I svi obsesivno-kompulsivno poremećeni shvatite da je taj kvar u vašem mozgu popravljiv, tako da ne gledate na sebe kao neku bolesnu osobu, već na nekog koja jednostavno ima neki kvrc koji će vrlo lako da ga se reši. Budite uporni. Za sve treba upornost. Volim vas i ljubim. Pišite mi i dalje. Rekla sam ono što mogu da vam pomognem, a rado ću. I ništa u životu nije tako crno. Sve se da ispraviti. Volim vas puno i pozdrav.